Da li ti mene zezo? Jer još uvek nije jasno, niti će mi ikad biti jasno kako neko možda sedni da sluša ljude kako mljackaju. Fuck, trebalo su da mi spadnu slušali. Postoji jedan fenomen na internetu koji se vrlo svi čuli pod nazivom ASMR. E sad, ako ste pali sa neke druge planete na našu prelepu planetu Zemlju, još uvijek niste čuli za to, hajde da vam objasnim. Ako ukucate ASMR na YouTube-u, izaći će vam brdo snimaka kao što vidite gde ljudi rade čudne stvari. Što je ovaj thumbnail, znači žena bukvalo liže mikrofon, jel ja to dobro vidim? Čekaj. Dobro. What the fuck, brate? I posebe ljudi, moj ime Nen, i osnovno kao što vidite, danas ćemo gledati ASMR video. Inače, ti svi kao videi su napravljeni iz fazona da vas opustite, da spavate, da blejite, ne znam. Definitivno ne možeš opustiti ako neko liže mikrofon, druže. To ne ide tako. What the fuck je ovo? Šta je ovo, on treba da te opusti, druži, imat ću buku od očne mora od ovog. What the fuck? To se smeje i otvara oči. What the fuck? Šta je ovo? Čekaj. Ne možeš mi ovo raditi. Nemoj to da staviš usta, molim te, ne. E, ljudi, zove me mama, moram da idem, ajde, vidimo se, ćao. Pre nego što bilo što nastavim, moram svoj mozak da vratim u normalu, zato što sam izgubio sve moždane ćelije posle ovog. Svi Novosađani koji gledate ovo, ili ljudi koji su u blizini Novog Sada, vidimo se u subotu, u Sinestaru, naravno, Big Shopping Center, ljudi, poslednji Dice Rock vs. Rock Fam Show ove godine. Hajde da izgrmimo to, bukvalno su skoro sve ulaznice prodate, tako da ukoliko ne uspete da uzmete ulaznicu, dođete u jedan u Sinestar da se slikamo, moći ćemo svi da se slikamo i vi koji imate i vi koji nemate ulaznice. Ako dolazite, ne zaboravite Dice Rock Fam Merch, a i vi koji ne dolazite, ljudi, desktop.com/shop je mesto gde možete bukvalno uzeti Dice Merch na YouTube-u. Juče je izašla zimska kolekcija, ljudi, tako da trite sajt, bit će samo još jako malo na sajtu, još manje od mjesec dana, tako da brzo do sajta da uzmete to, naravno. Vreme je da nastavimo, ja sam sad kao ASMR. Pogledat ćemo još par videa i onda ću ja da radim svoj ASMR, jel može? Aj, jao, spremite se, ljudi. What the fuck se dešava? Okej. Ovo je muško. O bože, nemam ni ovo raditi. Moja škripava stolica je bolja od svih ASMR videa, 100%. Ne znam sad je li ovo muško i žensko. Rećemo da niko što počeo video odavde. Čekaj, moram opet to da vidim. Ne, ovo mora da bude troll, znači Rima bukvalno uzme, piši i radi ovo. Ko je nju pustio iz sudnice, šta se dešava ovde? Također usput bi Rima mogla da vrati periku Dory Explorer, okej. What the fuck? Ne, ja ne mogu ovo više, ja stvarno ne mogu, ljudi. Čekaj, da li će likuša stvarno opet da mi žvaće? Čekaj, da li će neko stvarno da uzme, da dođe kući? Aaaa, fuck, ne mogu više. Okej, da li će neko stvarno da bude srećno, onako entuzijastično, dođe će kući iz posla, reći će, šta ću danas da radim? A da, doći ću na internet, ukucat ću ASMR i pustit ću Suzanu, ajde da se tako zove, da mi isisa svaku moguću ćeliju iz svog mozga kroz uvo. Ja bi to stvarno želeo. Da li bi stvarno želeo da ti Suzana isisa svaku moguću... Okej, zato je došlo vreme da ja, kao najjači youtuber na svetu, what the fuck, bravo, najjači youtuber, nema pojma ništa o YouTube. Dobar, nebitno, ja ću da snimim ASMR video, da li ste spremni, prijatelji moji, znači, obećavam da neću da vrištim, tako da možete da pojačate svoje slušalice ili šta već druga. Da, morate staviti slušalice, obavezno. Tako da obećavam da se neću trati pojačati do kraja, sad, radim ASMR. To bi bilo to za prvu stvar. Idemo dalje, ovo će stvarno biti odlično, samo se opustite.
opušteni, idemo dalje. Pustit ću vam jedan jako opuštajući zvuk sad, koji kreće sa 3, 2, 1, sad. Moji ljude, jel sam Ivo kao što vidite, danas nema šanse da snimam više ovaj glupi ASMR. Šta se dešava, kako su ljudi toliko bolesni da rade ovo? Ipak bih želao da pogledam šta su ostali ljudi rade. Opet si... Daj, molim te da mi više izlačiš možda na ćelije, please. Dosta! Okej, neću da padnem u ovu zamku, neću da padnem u ASMR zamku. Neću čak ni da uradim outro, samo ću da kažem da kliknete ovdje obavezno sad, odba! Neko bi se posljed dobro FM-a, nađi Fabio Blokanu. Želim da odem od mog kompa, što bre. Znači, neću da budem ovdje ni sekund više.